vaznesenoga i divnoga u svetima svojim, u svetome Petru Koriškom, velikom našem svetitelju, podvižniku, svetilu i znamenju manastira Crne Reke, gde njegove svete mošti počivaju, gde se danas veli narod sabrao da ga proslavi, da mu se pomoli. Mnoga čudesna isceljenja i mnoga izgnanja zlih, nečistih duhova, onih koji svakda vrebaju za petom ljudskom da ga ujedu, da ga otruju, da onaj smrtonosni otrov greha uliju u biće, ljudsko u biće onog najdražeg stvorenja Božjeg, najdražeg i najsavršenijeg. A sveti Petar ne samo da je iz sebe istisnuo taj otrov, imajući lek vere Hristove, lek pokajanja, milosrđa, ljubavi, svetih tajni, pričešća, ispovesti, kroz koje je svoju prirodu učinio pričasnom božanstvu i sam postao po blagodati Bog. Ne samo da je on to učinio sebi, već evo stotinama godina čini svima onima koji zbog reči Hristove poveruju i koji mu se obrate. Danas u Svetom Evanđelju čusmo da se Gospod moli, kako su nam daleke strane te reči, moli ne samo za svete apostole, već i za sve one koji radi reči njihove poveruju u Gospoda. Mi koji danas veru prihvatamo zdravo za gotovo, pa verujemo zato što su naši roditelji verovali ili što su naši djedovi, preci verovali, pa verujući njima znamo da je to prava vera i ne ispitujemo i mnogo, ne udubljujemo se u nju, ne poznajemo njene dogmate, njeno predanje. Jednostavno dovoljno nam je što neko u koga imamo poverenja veruje i idemo za tim. To jeste s jedne strane dobro i pruža jednu sigurnost u istini, ali ako se samo na tome zaustavimo, a većinom se na tome zaustavljamo, onda naša vera neće imati silu, neće imati onaj duboki koren da odoli svim onim vetrovima koji napadaju, vetrovima strasti najpre koje bukte iz našeg bića i vetrovima lažnih učenja, jeresi, sekti, raskola koji sa svih strana prete da rastržu telo Hristovo, da razderu njegovu rizu kao što je Arije jednom razdrao. Tako i danas razdiru svi oni koji svoje učenje ne temelje na učenju apostola i učenika apostolskih, već izmišljaju neku svoju priču, neke svoje razloge da se odvoje od istinskog i blagodatnog tela crkve. A mi, ako ne poverujemo reči Hristovih radi i reči apostola radi, lako ćemo se pokolebati i gledajući na spoljašnje, mi ćemo potpuno izgubiti ono najvažnije, onaj biser koji je zakopan u neuglednom i pustom polju, radi koga verujući prodaje sve što ima da kupi to neugledno polje, jer zna da se u njemu nalazi biser bezceni. A lažna učenja, jeresi nas obmanjuju raznim drugim vidovima,
da našu veru oslabe, da je raskopaju, pa makar koristili i neke greške koje kao ljudi koji nismo savršeni u crkvi pravimo, ali to ni malo ne obesvećuje samu crkvu, već samo nas koji grešimo i zašta ćemo se milošću Božjom možda i pokajati. Ako nam reč Hristova nije najvažnija u našoj veri, ako nam je važnije bilo šta drugo, makar to bilo i poreklo i pripadnost jednom narodu koji je za svakda vezan za Hrista, ali ako se ne uzdignemo iznad te pripadnosti i pripadnemo samome Hristu kroz sve te njegove, mi ćemo opet biti podložni da razderemo rizu Hristovu, da se delimo i delimo, da se svađamo i prepiremo praznim rečima i praznim prepirkama koje neće unositi mir u naše srce i dušu, već će samo pojačavati nemir i razdor kako među nama, tako i u nama. A Hristos moli se ovde u ovoj pravosvešteničkoj molitvi Otcu svome da svi jedno budu onako kako smo mi jedno. Najtešnije sjedinjeni ljubavlju Božjom, onako kako su Otac i Sin, tako i hrišćani sa Sinom i hrišćani međusobno, izbjegavajući sve spoljašnje podjele, usmjeravajući se na onome što je bitno, udubljujući se u Hristov život, u Hristovo stradanje, u Hristovo vaskrsenje, u njegovo slavno vaznesenje i dar Svetoga Duha koji je za par dana pred nama, koji neka bi nas nadahnuo da i mi reči Hristove, reči apostolske, reči svetiteljske u srce svoje primimo i da ih ponesemo, da nas ne pokolebaju vetrovi ovoga sveta koji sve jače duvaju i prete da nas zauvek oduvaju iz crkve Hristove. Neka bi nam u tome pomogao Duh Sveti, Duh crkve, Duh utešitelj i ujedinitelj, koga ćemo proslaviti i vazneseni Gospod koji je obećao da će tog Duha poslati i zato je upravo i otišao Otcu svome, da više ne bude samo na jednom mestu i u jedno vreme, već da Duhom Svetim bude uvek svakda sa nama na svakome mestu. I neka je slava njemu, Bogu našem, u Svetoj Trojici, Otcu i Sinu i Duhu Svetome, svakda, sada i uvek, i u veku i veku. Amin. Amin. Neka ste još jednom dobrodošli. Hristos se vaznese. Hristos.